Promocija spota za prvu pesmu Marine Aksentijević, Snaga tvoje ljubavi, održana je juče u hotelu Park, gde je spot i sniman. Ja sam malo pre snimanja spota obišla hotel, neke lokacije tu, svidele su mi se, konsultovala sam se sa dečkom koji je radio spot i odlučili smo se da definitivno bude ovde i na kraju je ispalo da to nije bila pogrešna odluka. Marinine očekivanja od spota su... da prođe jako lepo, s obzirom na to da je to moj prvi spot, ali mislim da je jako profesionalno odrađen i da smo nekako pomerili neke granice ove što se tiče snimanja spota i uopšte muzike u našem mestu i okolini. Spot je snimljen za jedan dan, a na pisanju teksta učestvovalo je petoro ljudi. Aranžman je radio band Bullet zajedno sa Duletom Sarićem. Prvi put sarađujemo zajedno i to je fenomenalna jedna saradnja bila. Sve je proteklo ekstra jer smo svi to prihvatili drugarski da radimo, znamo se dugo i sve je to bilo super. Marina se nada da će sa ovom pesmom da predstavlja Vrnjačku banju na Beoviziji uz pratnju Bullet benda. Pesma je prvobitno bila na engleskom jeziku. Zbog propozicija takmičenja prepevana je na srpski. Svi razumeju, svi kapiraju, svi znaju i onda treba baš da se iscimaš, da predstaviš to kako treba. A na engleskom je to vrlo lako nešto pokriti, sakriti i tako dalje. Marina zahvalnost za snimanje spota duguje hotelu Park, koji je ustupio svoje prostorije i opštini Vrnjačka banja za financijsku pomoć u realizaciji spota. Mi smo posebno ponosni što je jedan takav talent, a videli smo imali se priliku da vidimo u spotu, je upravo rođeno u Vrnjačkoj banji, gde ćemo mi sigurno podržati ne samo ovaj prvi korak, lepo piše, nastavit će se već čitavu njenu karijeru do momenta dok joj više ne budemo trebali. A ja verujem da će to biti vrlo brzo i da će ona i svojim pesmama, i svojim glasom, i svojim nastupima, i svojom upornošću, koja je možda najbitnija, ona je zaboravila da kaže kada je došla do opštine da razgovaramo, ja sam bio oduševljen tom energijom i želim da neko se bori da uspe u životu. Na kraju promotivne večeri publika je imala priliku da čuje i živo izvođenje pesme.